Omeru Omči je pukla guma pored moje kuće i moja porodica i njegovi fanovi koji su tu bili su mu popravili tu gumu, to je stavili su mu rezervnu gumu i šta je bilo, mi smo se sa njim slikali sve kad smo stavili tu rezervnu gumu i on je rekao da mora za Hrvatsku, zato su mu je mati oskala ruku ili tako nešto i onda je Omčo na području barake doživio saobraćajnu nesreću. To je sa autom Golf dvojkom je udario u Maderu. I to je bilo sve od ovog klipa. I Omera Omču je odvezla hitna.